Mi se zalažemo takođe za jedan od ključnih segmenta ovog društva, a to je da minimalne penzije budu 50.000 dinara i minimalna plata takođe da bude 50.000 dinara. Nekome će to biti neostvarljivo, ali mislim da je to jedna od osnovnih suma sa kojima bi mogla koliko toliko porodica da egzistira na mesečnom nivou. Sigurno će svi političari reći nema sredstava za tako nešto, ima ih. Ima ih ako se pravilno usmere, ako se velikim gigantima ne odvajaju sredstva iz budžeta koja su zajednička svih nas građana i ako oni posluju po tržišnoj vrednosti, po tržišnim principima, onda ima sredstva iz ovakve stvari. Takođe se zalažemo da se usvoji zakon o radu po evropskim standardima, da pravo na starosnu penziju imaju svi državljani Srbije koji su to ostvarili svojim radom ili ličnim pravom, što znači da svaki državljanin koji ostvari svoju starosnu dob od 60 godina ima pravo na penziju. Svaka prva i druga trudnoća kod ženske populacije od početka trudnoće pa do kraja, to jest dok dete ne napuni godinu dana, država treba da garantuje radni staž i platu takođe u visini od 50.000 dinara. Znate da je Srbija u gubitku od popisa do popisa velikog broja stanovništva, time želimo da povećamo i natalitet. Mortalitet je sada mnogo veći u odnosu na natalitet, ali to su neke podsticajne mere koje bi svima značile, ne pojedincima, nego svima. Takođe, rađenjem svakog trećeg deteta u porodici treba se obezbediti da majka ima doživotnu penziju u visini od takođe 50.000 dinara, ali se daje mogućnost shodno njenim mogućnostima da se uključi u rad u društvenoj zajednici ili u firmama.